ovo je prvi put ovo ulazi da uzimamo od vas izjavu. Kako ste prvi, recite? Dobro. Kakve su, kakve su vam impresije? Šta biste vi mogli da kažete ovo? Pa evo, rekao sam da ne mogu da govorim, da se moji stavali profila, struka i kako ste. Samo tim, a kako što zaključili? Profilo? Da. Jelka, kako što zaključili? Pa ne znam, ja sam ih poslao... Čekajte, čekajte, ali se oni hvale podrškom akademske zajednice? Da je preko 2000 naučnika i blizu 2000 profesora i istraživača univerziteta potpisao. Ja sam poslao mail. Da, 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 to je meni se samo zanimljivo, ako se pravite podrškom akademske zajednice. Ali nisu mi odgovarali mailom, nego smo znali telefon. I šta su, čekajte, šta ste njima rekli u čemu bio? Ja sam rekao da pošto vi ne želite da se pripravite, ja ću se uvijek da prihvatam vodi predsjednika Republike, sam se odgovarati sa njima, ali me je malo podijelo. Znači, na duel, ono što oni pražu i prozivaju da bi nisaš u nikom na duel 11 godina, da? Jesu. Dobro, originalno ono je u redu. Prema tome, evo, ja ponavljam to, ponavljaš uvek, ne stiri se niti se libi. Oni su u kontaktu sa njim, to da znate. Pa da, oni su. Doduše, ne svi. Ne. Jedan. Koga sad je dobio epitet gospodina, on drži tu vezu, ali obećao im je svima da će njih da primi, koji su formalno organizatori. Nego ih malo problem imaju sa narodom. Čekaju da se narod razjeđe, da boje se batina, kad bi seli Svučića. Pa, dobro. I znači nije politički profil, u stvari vaše političko mišljenje im ne odgovara, tako? Da, verovatno to, i verovatno ne odgovara da ja govorim o nasilju prema poljoprivrednicima i prema žiteljima sela. Čekajte, to se sad vidi za vreme poplava. Zar nije bilo da se poljoprivrednici priključili? To ne bi bila idealna tema da ste se vi obratili. Pa mislim da im ne odgovara priključenje poljoprivrednika i ne dozvolja. Mi smo jedina država u Evropi po kojoj poljoprivrednici ne mogu doći od traktorima u predstavnicu. A to je zato što bi svi krenuli znači, za traktorima. Svi bi zanima LGBT prema. Populacija i svi drugi mogu da protestuju u Beogradu, samo poljoprivrednici ne mogu da protestuju u Beogradu. No. To reči to govori o odnosu prema poljoprivredi. Ali doće vreme kad će hrana biti... Ali smo to s ovim poplavom mi smo nadrljali. Doće vreme kad će izdajice srpskog naroda da plate. Tako je, gospodine. Živela sre! Tako je. Da, tako je, bravo, bravo! Ajmo njeljo! Što sam htio da vam kažem, inače... Prijatno, profesore, vidimo se. Mesec i po dana kako je protesti protiv nasilja, nijedan zahtjev nije ispunjen, ali većina zahtjeva poljoprivrednika su ispunjeni. Znači, nisu. Nije. Nije? Znači, nisu one kad je bile blokade da nije usvojio? Ne, šta su usvojili? To je pitanje šta će isplatiti. E, dobro, ali mi je obećao. Drugo, agrarni budžet još uvijek rebalans nije usvojen. Na tome dok se ne usvoji rebalans, oni ne mogu da isplaćuju. A on je obećao da će im usvojiti rebalans i da će isplatiti. Ma ne znam ko je obećao. Dobro, ja ne znam ko su ti poljoprivrednici koji su pregovarali. Ja govorim o ministarki poljoprivrede. Ona pominje cifru od 100 i kusur milijardi. Ali to je agrarni budžet. Aha, možda je nominalno, ali koliko od toga su obaveze koje su isplaćene u ovoj godini za dugovanje iz 2022. i 2021. i prethodnih godina. Ovo pričali smo mi još dok smo zajedno bili poslaničkim klupama i znamo kakav je tretman prema poljoprivredi. Treba se kaže koliko od tih sredstava ima raspoloživo za podsticaj i subvenciju u poljoprivredi u 2023. godini. Drugo, oni uvode sistem uravnilovke, to nigde u svetu ne postoji. Podsticaj se daje da nadoknade neki hendikep ili po pogledu uslova proizvodnje ili po pogledu položaja na tržištu. Sva dva osnovna razlika za uvođenje podsticaja. Oni su, prvo nisu se vratili na nivo podsticaja po hektaru iz godine kad su preuzeli vlast 2012. jer sada je 9.000 dinara po hektaru, a trebalo bi barem povećati za godišnje stope inflacije. Kumulativno to sada, za ovih 11 godina, 12. Na tome, to je jedno. Drugo, oni i dalje poštuju sistem uravnilovke. Subvencije po hektaru černozema prve klase u okolini Sombora su iste kao i subvencije za osmu klasu u brdsko-planinskom području. A zna se iz pedologije da je jedan hektar prve klase jednako 4 hektara osme klase. Na tome ne bi ja ništa protiv, nego odrede šta je donja granica podsticaja za prvu klasu, ali ovima treba da uvedu podsticaje 4 puta veće. Tako je, da bi mogli da budu u istoj startnoj poziciji. Svim poljoprivrednicima koji se nalaze na područjima sa 4.5. a 6.7. i 8. klasa treba uklonuti poreze.
i doprinos. Ako mislite da ih zadržimo u seli. Dobro, to je onaj stari problem koji se vuče, što svi ljudi duguju, nemaju zdravstveno, što se preko dve decenije vuče. Apsolutno. Treće, mi imamo sada uvođenje agrara, koje je podrazumevalo da se morate nabaviti dva medija. I laptop i mobilni telefon. Zašto preko dva medija? Zašto? Ako Biosens tvrdi da može preko jednog, preko mobilnog telefona da se radi. Ali je državi stalo neko ko, čiji bata ili kum ili rođak uvozi tu opremu, da zarade po 1000 evra i država da zaradi 200 evra PDV-a po svakom registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. Ne Šaromi koji je glavni uvoznik, da. Ne znam zaista ko je, ali očigledno da se namešta posao. Ima monopol u prodaji tehničke robe. Treće, mi smo izgubili sada sa uvođenjem sistema e-agrara 230 ili 240 hiljada gazdinstva. Nema u sistemu evidencije. Znači 240 hiljada ljudi neće dobivati više podsticaja. Da, znači oni su praktično nevidljivi za sistem. A oni rade po direktivi Evropske unije. Evropska unija je nastradala sa, kad je primila brzopotezno, Bugarsku i Rumuniju. Jer najveći broj porodičnih gazdinstava bilo koji članice Evropske unije danas ima Rumuniju. Nije ni Francuska, nije ni Italija, nije ni Nemačka, a da ne govorimo i drugim. Da, ali mislim imamo sad zanimljivo. Prema tome, oni nisu u stanju da izvrše kontrolu infield, znači u polju. Oni kancelarijske kontrole mogu da vrše, ali na terenu ne mogu da ih kontrolišu. I zato su ovde naredili da od 780.000 gazdinstava koje smo imali, spadnemo na 340.000 gazdinstava. To je to, oni hoće da nas smanje u startu poslove, da bi mogli da pogasimo se, vidimo koliko je to sad. A to je jedan način prinudnog ekonomskog devastiranja, preko ekonomskog i demografskog devastiranja čitavih područja, kad drži hranu, ti si gotov. Da bi mogli da naseljavaju migranti. Jer treba sada iz Evrope da iščiste migrante. Osim da li se Beograd na vodi grad iz migranta? Nije Beograd na vodi, već tamo, neće. Pa dobro, pazi, pitanje je ko je sve migrant. Dobro, da, slažem se. Pa neka kažu koliko migranata je dobilo pasoše. A recimo Srbi sa Kosova i Metohije ne mogu da dobiju pasoše. Jer kažu je Vučić koliko je prihvatio migranata da naseli se. Nije, ali mora da definišemo šta je sve migrant. 6 do 8 miliona, znači za teritoriju bivše Jugoslavije, bez Slovenije, ali sa Albanija je planirano da nam uvali. Zaista ne znam, neka objasne šta znače karte koje se pojavljuju na sajtu iz Davosa bez Vojvodine. Znači, njima je stalo da uzmu dve žitnice, jednu ukrajinsku i drugu vojvođansku. Ovo me ne čudi, mislim, odgovor taj koji ste vi dobili da ne možete da govorite me ne čudi, jer ništa što je normalno i što nije njihova agenda neću ne dozvoliti. Dakle, ne odgovara se, čuje Sabine, ali... Evo... Koliko je to... Samo zamislite, malo. Samo još taj paradoks da komentarišemo. Da. Evo vidite Holandiju, gde kolike su bile demonstracije upravo zbog gašenja domaćinstava. I koliki je bum napravila ova nova, ajde da kažem, grupacija koja se okupila iz tih protesta koja zastupa interese poljoprivrednika. I sad je to, da kažemo, globalni trend, a ovde u Srbiji oni nama to ne dozvoljavaju. Mislim, ako hoćete da srušite vlast, ako hoćete da menjate nešto, ako se već pozivate na te evropske vrednosti, pa gde ćete, evo, po Holandije. Radomir Lazović mi se javio, da, njega sam molio da pita da li mogu da govorim. Danas me obavestio da, nažalost, ne mogu. Jel ste očekivali da će moći? Znači, trebali ste ga pitali, znači koncepcija da nasilje nad poljoprivrednicima ne spada uopšte u nasilje koje treba da targetira građane Srbije. Više je nasilje, znači kad kažeš glumcu, jebi ga, što si ti zaradio 400.000 evra od Telekoma naših para i to je sva bruka i sramota, to što seljake ubijamo, to nikud ne brinu. Mislim, to je ovo stvarno za ozbiljne bezobrazne. Jel se zna kolika je prosječna penzija seljaka? Kad jednim potezom uništite 240.000 porodičnih poljoprivrednih gazdinstva i 20 sistema podsticaja. To je otprilike trećina, je li tako? Molim? Trećina. Sad i više od trećine, da. Što penzija ide prema doprinosu? 40%. 40%, da. Orijentacija, ne znam tačnu cifru, ali bilo je 570.000 po anketi iz 2018. Sada ministarka kaže da ima 380.000 u sistemu evidencije. Znači, to je 40%. To je 40%, to je sigurno. Da. I onda je lako. Lako da... I računajte da svako to domaćinstvo ima barem njih četvr.
Pa nema sad. A dobro, ajde, neka i dvoje. Ali neka ima i troje. Ima i troje, znači negde žive i tri generacije. Da, da. U Sloveniji do svake kuće, bez obzira na kojoj nadmorskoj visini se nalazi, imate doveden asfaltni put. Imate struju. Ovde kod nas imate vodu. Tako je. Imate kanalizaciju. Imate Wi-Fi. Besplatno poselimo. Zato šta će sada da se registruje neko ko nema struju u kuću? Kako će se registruje? Ili neko starije domaćinstvo, sad treba da ide na internet, mislim da uvede brate sisteme. Ne, i ovo je na mišiće izgurano ovih 340.000, da ne bi akcija propala. Praktično su maltretirali sve zaposlene u poljoprivrednoj savjetovnoj službi, sve zaposlene u opštinama i gradovima u sektoru. Da oni idu to da poljoprivrede? Ne, da rade i subotom i nedeljom i prekovremeno i tako dalje. Ne znam da li mi je plaćena, od njih je bitno. Uglavnom da nije bilo njihove podrške, verovatno od ovih 340.000 ne bi ni 150.000 još uvijek odaj to bilo potpisano. Valjezivo, to je ono, mislim, genocid. To je genocid, je to je i to nije tema, mislim. Pa ne, evo poplave, no, niko ne pominje. Jasno, no da, o poplave će vam sakraniti. Ale, mi ćemo vidjeti koji će kubici biti. Pa ste onaj koji je ove godine imao poplavu. Taj ne može da zanovi proizvodnje bez postupca, nema čega. On ne može da prehrani ni sebe, kamo li da zanovi novu proizvodnju. To znači bit će 250.000 sledeće godine. Ne, mislim, ljudi ne shvataju, nije to samo da uništena letina, kako će ljudi sena da pokupe, šta će drugo, zimina daju stoci. Drugo, ministarka daje nebulozne izjave da ćemo za godinu dana oporavati mlečno govedarstvo. Na pojma nema. Ciklusi u govedarstvu traju 7 godina, to je jedno. Drugo, neko ko je uništio farmu sa 40, 50 ili 20 muznih krava, taj nikad više neće uspjeti u proizvodnju. A da bi dostigao tih 40 muznih krava, trebamo barem 5 godina. Pod uslovom da ima raspoloživ kapital, a nema. Jer je bankrotirao na mlekarskoj proizvodnji. Strašno. Mislim, to naravno, o svim bitnim temama nema što da čujete ništa u javnosti. Ne, a me? Zar nije nasilje države prema vlasnicima zemljišta i kuća koje su uništene, oduzete zbog ulaska koridora. Tako je. I 4-5 godina se ne isplaćuje. Šta je to nego nasilje države? Ja se sad, možemo da citiramo izjavu akademika. Ja vidiš, mene zanima ovi ljudi što prolaze, da li znaju gde je bio neki plac. Koji je 62. godine u čuvenoj petici rekao, vi koji studirate pravni fakultet, posebno sudije i advokati, treba da vaš osnovni zadatak je da štitite narod od terora države, jer je država najveći terorista. Ako je još čuveni naš profesor, kome taj amfiteatar nosi ime sada, Radomir Lukić. On je uveo odnos za selo Srpske akademije nauka, a Hajdin i Škorić izbacili zbog mojih stavova protiv GMO. Da, da. Strašno. Evo ja bi... To je nasilje ne samo u poljoprivrednicima, to je nasilje svima nama. Znači, jer ćemo ne, svi da trpimo ovo zato što nećemo ja šta da jedemo. Ja mogu samo da za vaše gledalce navedem jedan primer. Holandija ima 70 ili ne znam koliko procenata doktora nauka koji su vlasnici farma. Ostali su inženjeri ili su završili srednju poljoprivrednu školu sa nekim dopunskim kursevima. Dakle, nema ni jednog neobrazova. To je jedno. Drugo, oni čine nekde ispod 1% ukupnog stanovništva, 17 miliona. Ali su ove godine na izborima uspeli da osvoje 20% svakog mesta, ali ne zna preko njihovog broja i njihovih članova porodice, nego preko potrošača hrane. Su uspeli da ubede potrošače hrane da su oni značajni za snabdevanje hrane domaćeg tržišta. I drugo, da ako njihova proizvodnja padne, pašće i njihova kupovna moć, jer će morati da plaćaju skuplju hranu. Da, da, pa naravno, se tako i ovo normalan će da se brine za to i da se bori da ima zdravu hranu i da ima hranu koja je domaća, jer ako zavisi od uvoza hrane, pa brate sutra ti neko zavrne uvoz. Evo, mene stalno zovu poljoprivrednici i pitaju šta da radi. Šta će da radi? Upropastili su malinarstvo. Predsjednik Vučić je upropastio prošle godine prodaju pšenice od 47 dinara, kad je bila rekordna cena. Sada je pšenica 22-23 dinara. Ko će da pokrije ta razlika? Znači li Vučić da izvodi par i čepa da pokrije ta razlika? Neće. A on je hteo da hrani Albance, hteo je Makedonce, hteo je Crnogorce i tako dalje.
na te srpske poljoprivrede. To nije otkupio preko robnih rezervi, pa iz robnih rezervi slao humanitarnu pomoć. Znači, moramo zaštitimo naše proizvođače. Robne rezerve, otkup u robnih rezerva nije ni na nivou statistički dozvoljena greška 10%. Kad je krenuo pred početak u stvari ruske intervencije u Ukrajini, ja sam tad rekao, kad je on izašao i rekao imamo u robnim rezervama, ja sam se smeo. Da, čak i pirinači. Nema ništa, slaže. I posle dva meseca, ja kao, neko je potro prazno, pa ja dobro ti sebe što mi je. Niko nije mogo da, da pokrade ako nije u vezi sa vezirom. Uvek bilo i prethodne i za vreme socijalizma i sada. Ali evo ja da vas pitam, ja se ne razumem u to. Penzije penzionera. Penzije, pa evo... Penzije penzionera. Koliko godina penzioneri idu u penziju? I da li je beneficirana, nije... Koji, od čega žive kad odu? Poljoprivredni. Da, poljoprivredni. Ne, poljoprivredni penzioneri primaju penzije čak sa punim starostnim vekom od 65 godina, manje nego što je socijalna pomoć. Pa, to pretpostavljam, zato je pitam. Drugo, tu vlada sistem uranilovke, svima isto, i onaj koji ima pola hektara zemljišta i onaj koji ima 2500 hektara zemljišta. A oni koji imaju 2500 hektara zemljišta, treba postaviti pitanje, kad nikad nisu platili porez na ukupan prihod građana, odakle im pare da kupe 2500 hektara zemljišta? Kako uopšte mogu te da? Dakle, pa kako možda dođeš u Srbiji do te površine, pa naravno samo na kombinaciju sa vlastima. Sada možda da će nikako dođeš. Ili tako što je imao registrovanih 4-5 gazdinstava sa svaku člana porodice po jedno gazdinstvo, pa još i sezonske radnike na njihovo ime i tako dalje. Pa je u ono vreme kad su subvencije bila 14.000 dinara, a euro bio 70 dinara. Ne, pa to je za ispitivanje ono plus knjige. I bilo je do 100 hektara, znači ako imao 5 gazdinstava, to je 1000 hektara, pardon, 500 hektara puta 200 evra. Pa vidite koliko je to... Evo još jedno pitanje, koliko ljudi treba za hektar da bi se obradio? Evo, krompiran. Pa ne, danas su to uglavnom mehanizovane proizvodnje, sve koje se rade njivske, izuzev nešto u povrtarstvu i organskoj proizvodnji. A za malinu? Za malinu, to je drugo. Drugo, kad branje? Sitno voće je problem, posebno problematično. Tako je. Znači, jagode, maline, kupine, dobro, lakše, tako brate, dalje, višnje i sve ostalo. Maline, mada posebno. Kod višnje imamo danas stresače i tako dalje, a kod maline imamo kombajne na bazi usisavanja vazduha, zrelih plodova, ali nije ništa kao čovjek. To ne može da funkcioniše svuda i nisu sistemi uzgoja podešeni da može kombajn da priđe. Izuzev kad se radi o takozvanoj polki i tako dalje, koja je manje kvalitetna. I koliko ljudi treba da bi se uspešno obradio hektar? Eto. Neka bude od do, ne mora, evo. Za berbu? Za berbu. Imajući u vidu da, za razliku od borovnica, gde se berba vrši u jednom prohodu, kod malina se vrši u nekoliko prohoda, sezona berbe traje mesec i pol dana, od početne prve berbe pa do poslednje berbe, prema tome imajte u vidu da ne mogu da naberu više od 100 kg u proseku dnevno. Ako je 15 tona po hektaru, izračunajte sami. Da, da. Pa puta 2500. Kojih 2500? Hektara, kad neko ima. A ne, nema 2500 hektara, niko maline. To ne, pa dobro, ali inače. Ali i uzmite dnevnicu 6000 dinara dnevno, pa vidite koliko to iznosi. Pošto moraju da prijave radnike. I gde je taj porez? Da plate porez. Ili malina ti se isplati samo ako imaš hladnjač da je radiš. Ne vredi. Umesto da su iskoristili sredstva IPARD-a da se udruže proizvođači maline, da izgrade svoje hladnjače i da onda oni budu vlasnici finalne cene. Kao narod neorganizovani, a s druge strane ne daju nam. To ozbiljna mafija drži, ne bi ne dozvoljavaju da se tako nešto desi. Drže vlasnici pojedinih listova i tako dalje, svi koji su u vezi sa režimom. A ne može to bez vlasti. Nažalost. Profesore, bilo mi je drago da smo se videli. Hvala, držite drago se. Mi je. Još jednom čestitam rođendan. Hvala, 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 vidimo se. Sve najbolje. Sve. Pozdrav.